Okupili smo se danas ovde u naselju Grošnica da bismo videli problem koji je najveći u Grošnici, a to su trotoari koji su 50 cm od samog asfalta. Tu nam deca idu u školu, osnovnu školu Natalije Nanone Veljković. Ima mesto za trotoara da se uradi. Nemamo autobusko stajalište kako treba da imamo, niti je obeleženo, niti je pokriveno da se skloniš od kiše i sunce i ostalo. Kada ne iđu dva autobusa, jedva se mimo iđu, a mi ovde idemo preko naše deca do škole i do prodavnice. Znači, baš je kritično. Želim pre svega da se zahvalim Slobodanu što je sa meštanima Grošnice izašao danas na ulici, pokazao nam na problem koji je zaista problematičan. Ovo se radi o bezbednosti u saobraćaju, možete da pogledate, kao što je sam on i rekao, da ovde trotoara gotovo da nema, ovde kanal prolaze deca, ovde se idu u školu, autobuska stajališta su neobeležena, da ja koji ne živim u Grošnici ne poznajem njih, ja ne bih znao kako da sačekam autobus. Takođe ima ovde problem i kanalizacije, čuli smo da su ljudima dva puta u zadnjih tri godine ovde plavila domaćinstva. Znate, to mora da se rešava i osnažimo sve građane Kragujevca da uzmu stvar u svoje ruke i da krenu da se bore za svoje naselje. Samo zajedno možemo da uradimo nešto. Hvala.